Nisu šta bi. Bez ja, to se ne broji. Čeo zarobite, su teži 150 kila, svi u kilažu. Draga, pile naša, imaš 102 kila. Znači, sad iznači to. Lagano. Reči, ali juniora postologa je. Mali juniora postologa. Ima preko 75. Preko 75 i onda... Samo to... Nino, radite, brate, kudo bije, nekaj gledaj dalje. Ajde, radi, to zbilj. Dobro si krenut. Polako imate 6 minuta. 5. Se gleda. Ali vreme je 3 minuta, brate, ne znam što forsiraju sad. 2.5. Jeli ba? Ne. Ni blizu, a? Kako kad je ostalo još odavde još dvojica? Četvrt final. Četvrtina final. Na sebe ga nauči. Pa tamo bi otim. Bravo. Nije. Sve lagano. Ne može njemu jedinicu. Nema... Čemu je kamera? Pa njega je bolje od njega. Ali na treningu to se promijeti. Ajde, radi, radi, ajde. Ajde, malo da misli tu, bre! To malo da baci ga, baci! Drži tu! Nije bilo pojena. Jes, dva pojena, ali nije čisto. Ne su počeli pojena. Su počeli pojena još. Ja snimam 2 minuta i 8, oni su pre mene jedno 15 sekundi. Zašto me interesuje? Sad su počeli još postoji. Sostavi ruke, Nino. Sostavi. Uveđu, bravo, van. Nije ga hvatio da pođe. Dižemo laka, Nino!